U prethodnoj epizodi ste gledali. Samo se vi šalite. Ova lutka je ozbiljan problem. Otkud Lepak sada tu? Pipi? Pipi! Pipi nije uopšte smešno. Pipi? Pipi! Ćuri? Ima li nekog? Znao sam, lutka ih se dočepala. Bežim ja odavde. Sklanjaj se, ne prilazi. Ma ne plašim te se, ima da letiš iz naše kuće. Kudi, Ćuri, niste nestali. Samo smo otišli do radnje da kupimo novi super lepak. Onaj koji sam imao se osušio. Šta ti radiš? Mislio sam da vam je lutka nešto uradila pa sam hteo da je bacim. Nema potrebe, sada ćemo je zalepiti pa će biti kao nova. Pipi, zar i dalje misliš da je ukleta? Siguran sam u to. Pogledajte, već neko vreme se lip ne pomera, to ga je sigurno ona pokvarila. Ostaćemo ovde zauvek zarobljeni. Nisi pritisnuo dugme za sprat. Koje su vaše omiljene strašne priče? Podelite sa nama u komentarima. Pogledajte i naš prethodni video, a vidimo se u sledećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show. Ne zaboravite da možete da pogledate i naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se!